Sprečavanje saobraćajnih prekršaja i nezgoda bila je glavna ideja pri postavljanju videonadzora u samom centru Stare Pazove, ali kamere ujedno doprinose i uopštenoj bezbednosti. Savet za bezbednost opštine Stara Pazova izdvojio je za ove namene 9 miliona dinara. Oni imaju cilj da suzbiju sve one učinioce prekršaja u saobraćaju koji prolaze crveno svetlo i koji prekoračuju brzinu. Ovde konkretno brzina ograničena na 50 km na sat, dakle svi koji budu vozili više od toga bit će sankcionisani. Ovo je jedan od načina unapređivanja bezbednosti svih učesnika u saobraćaju, koja u poslednjih nekoliko meseci nije na zavidnom nivou u celoj zemlji, a sigurnosni sistemi su postavljeni već u oko 30 opština. Komentarišan je to okej. Ne znam gde su postavljene, ali trudim se da ne pravim problem u saobraćaju, tako da mi sve jedno gde su. Ako su u cilju regulacije saobraćaja, onda mi je okej. Ako su za neke druge svrhe, onda mi nije u redu. Potrebno su i treba, mora se pridržavati, nema. To ne može biti nikako loše jer vidim da su efekti u Beogradu odlični. Kamere su u funkciji 24 sata, a u slučaju prekršaja obaveštenje stiže na kućnu adresu vlasnika automobila. Vlasnici vozila će dobiti poziv od policije da daju obaveštenje u roku od 8 dana ko je upravljao u vreme učinjenja prekršaja vozilom. Nemojte se začuditi ako recimo prođe par meseci pa ne dobijete poziv, pa onda 5-6 mjeseca dobijete poziv. Naprosto to je takav sistem koji tako funkcioniše i policija shodno svojim sposobnostima šalje obaveštenja. Kazne su jako velike, kazne za crveno svjetlo su i tekako velike, dobijate i zabranu upravljanja motornom vozilom od najmanje mjesec dana. Što se tiče brzine, to su kazne ili mandat ili rasponu. Agencija za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova planira da u drugoj fazi video nadzor postavi na autobuskim i železničkoj stanici, također na javnim objektima kao i na državnom putu na najfrekventnijim prolascima kroz naselja.